Gde god se naše zvezde zapute, grandiozna kamera ih prati u stopu. I pored svih aktivnosti tokom koje ih podržavamo, najviše volimo da ih iznenadimo i da se pojavimo kada nas najmanje očekuju. U narednim minutima pogledajte šta smo vam pripremili u današnjem Grand News. Što da mi ceče vrat? Zašto da mi ceče ovaj obična bižuterija? Gospođa, imam ja takvu bižuteriju nekoliko kila kod kuće. Ja sam uvek zaljubljena. Ja bih rekla da je to nešto novo, da, zaista nešto novo. I slučajno sam krenuo neku dijetu i smršao 10 kila. Pogreši čovjek. Goca Lazarević obožava nakit i rado ga nosi. Te nas ne čudi što smo je zatekli kako pažljivo bira određene komade. Pevačica nam je otkrila kako je provela letnje dane, a još neke zanimljivosti. U jednoj prodavnici nakita zatekli smo Gocu Lazarević kako razgleda određene komade. Budući da znamo da je veliki ljubitelj nakita, začudilo nas je što na sebi nije ponela ništa od istog. Kako se zove na ptice što peva? Ne, ne što peva, nego što priča. Papagaj. Pošto imam jaknu, malo papagajsko, ali ja volim da budem. Onda mislim da je sve višak. M sam mala, M imam više od 30 godina. Ha, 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 ha. Zbog tebe stiklo, ću na sto, ma samo nek je veselo. A mi ljubi jedan, dva, tako jako da mi spadne džinđula. Pevačica nam je poverila i bez koje komada ne može da zamisli da se pojavi u javnosti. Ja sam bez miđuša kao, kako da vam kažem, kao žena bez tašne. Ja uvijek imam miđuš, osim sad. Srebrni nakit koji ja volim kao i zlatni, kao i briljante, sve što imam i negde u banci u sefu. Opet se vratilo to doba kad se to nosi. Dragoceni nakit Goca čuva u banci u sefu, jer su je uplašile mnoge priče koje je svojevremeno slušala. Kupovala paprike na pijaci i meni kaže jedan koji prodaje, kaže, gospođa, neko će da vam odreže jezik za to. Ja kažem, kakav ovaj je vrat? A ja kažem, kako da mi odseče vrat? Zašto da mi odseče ovaj obična bižuterija? Gospođa, imam ja takva bižuterija nekoliko kila kod kuće. Mala žena od velike slađa. A potom nam je pevačica prepričala jednu anegdotu koju je zapamtila dok je boravila u Americi kod prijateljica. Kad krenu grad, one krenu kao prosjakinje obučene. Kaže, mi si normalna, znaš šta? Kaže, pa inače ti skinu. A ja tek se dokopala bunde, briljanata, ja sve tako puno i ratnoj opremi. Gde god dođem u neku robnu kuću, oni meni kaže kako ste lepi, kako ste i sve. A ja kako oni to kažu, kažem, ima lepo su mi rekli, ko zna zašto mi kažu, drž se Gordana, ajdu za zid, u za zid. Ne mogu da te vratim i da te ne vidim, poljubce naše da zaboravim. Iako se žene trude da budu doterane kako bi se dopale muškarcima, pevačica smatra da oni to ni ne primećuju. Žene bi bile i manje našminkane i manje obučene i jednostavnije obučene ako se pitaju muškarci. Ali ja bih bila nesreća sa muškarcem. Pa čemu bi se ja radovala? Ja stvarno volim da se radujem nekim novim detaljima, oni imaju neke potpuno druga gledišta. Pevaću ti ćirilicu, ti natočiš gilovicu, od pamti veka nema bolje gleda. Goca se upravo vratila sa odmora koji je provela u Herceg Novom, što je očevidno po njenom preplanulom tenu. Pitali smo je nije li se plašila da pliva, budući da je mladunče Ajkule doplivalo nedavno na tamošnju obalu. Ja se inače plašim Ajkula, ali onda kad stavim prst na čelo, onda se setim da je najmanja mogućnost da nastradimo od Ajkule. U odnosu na sve što se događa i sve te mogućnosti, onda se utešim i kažem kakav mi je horoskop, tako će mi biti. Ovih dana pevačica opet pakuje kofere i putuje u toplije krajeve, a po povratku planira da promoviše njenu novu pesmu Haljina tanka. Haljinu tanku odneše vetrovi, kako da živim bez tvoje ljubavi. Iako ne izlazi često u noćni provod, Ljupka Stević je odlučila da sa drugaricom izađe u jednu kafanu. Šta je obukla te večeri i kako komentariše novinske natpise da ima novog dečka, saznajte u minutima koji slede.
Ljupku Stević ne srećemo skoro nikad u noćnom provodu, ali pevačica je napravila presedan i u društvu drugarice posetila jednu kafanu, iako je prethodnih dana mučila prehlada. Posle snimanja spota malo sam se razbolela, ali evo večera sam zdrava i došla u provod. Dok je tokom snimanja spota za novu pesmu i na visokoj temperaturi nosila šubaru, za ovu priliku pevačica se opredelila za šešir kako bi je zaštitio od kiše. Zato imam šešir da mi sačuva frizuru. Pa vidiš, ja se izgleda ne odvajam od šešira, šubara i ostalih stvari za glavu. Pa preživela sam onu vrućinu i evo navukla nam sada kišu. Ali prosto negde ne volim kišu. Volim kada je sunčano, kada je lepo vreme, tada i raspoloženje na nivou. Ali evo i kiša nas ne sprečava da izađemo i lepo se provedemo. Kafana je moja sudbina, ona me je sebi uzela. Kiša nije omela da uživa u kafanskim hitovima. Ipak, Ljupka nam je poverila da ne preferira izlaske u noćne sate i da slobodno vreme radije provodi na drugačiji način. Eto, večera sam izašla posle možda 2 meseca. Inače, nisam neki noćni tip, ne volim nešto puno da izlazim. Volim od silne buke na mojim nastupima, prosto negde volim onako neki svoj mir, volim da odem u bioskop i tako te malo onako mrtve stvari, ali to me relaksira i puni energijom. Pomislili smo da se Ljupka zasitila izlazaka tokom tinejdžerskog doba, čim više nema potrebu za istima. I kao tinejdžerka sam se naradila, tako da bukvalno od posla zaista negde mi ta buka i ne odgovara. Budući da mnoge njene kolege pribegavaju alkoholnom zagrevanju uoči izlazaka, pitali smo pevačicu da li je nazdravila sa drugaricom pre dolaska u kafanu. Ja ne primenjam te metode zato što ne pijem alkohol. Čekaj, Ne pijem alkohol, nikada, zaista nikada. Mogu da nazdravim čašom šampanjca, ali čaša ostane neispijena. Prethodnih dana medije su preplavile fotografije na kojima je Ljupka sa znatno mlađim dečkom i to u vrlo prisnim pozama. Pitali smo je da li je to njena nova ljubav. Ja sam uvek zaljubljena. Ja bih rekla da je to nešto novo, da, zaista nešto novo. Ja nikad nisam pričala o privatnom životu, ima toliko stvari na poslovnom planu da stvarno mislim da negde ljude i ne zanima moj privatan život. Ne bismo se složili sa pevačicom, ali nismo insistirali ovoga puta, već ćemo sačekati da vreme pokaže ko je bio u pravu. Momci iz Tropiko benda snimili su duet sa Mirzom Soljaninom pod nazivom Sarajevo Beograd. Prisustvovali smo snimanju spota, a detalje vidjet ćete u narednom prilogu. Nek se peva, nek se pije, dobro je kad boje nije. Zrno sreće, zrno bola, delit ćemo sve. Momci iz Tropiko benda snimili su još jedan duet, a ovoga puta Aleksandar Cvetković glas je ukrstio sa kolegom Mirzom Šoljaninom. Pesma nosi naslov Sarajevo Beograd i u njoj će biti prikazane najlepše lokacije srpske prestonice. Pa mi smo pre svega drugari i sa gospodinom Ahmedom iz Kad produkcije smo eto već duže vreme prijatelji, imamo super saradnju. Pričali smo na temu duetske pesme, gde se rodila ideja da to bude sa Mirzom Šoljaninom. Tako da smo mi to vrlo brzo priveli kraju. Hiljadu je žena, brate moj, zašto sada pričam o njoj? Kad je grešno telo miluje neko treći. Nismo mogli da ne primetimo da Tropiko band uglavnom preferira muške duete, te nas je zanimalo kada će zapevati sa nekom koleginicom. Tako se događa, u stvari. Možda se promeni krug. Mi razmišljamo na način sledeći, ako se neka pesma dogodi da je dobra,
Super, onda ćemo verovatno kroz samu tu pesmu numeru znati za kome je namenjena. Ovako sad namenski da mi nešto pravimo, još nismo radili. I šta ću tebi ja na tugu naviko, mi smo ti sveta dva, ti bela haljina, ja crno mastilo. Uspeh novog albuma Tropico Band potvrdio je uspešnom turnejom po Crnogorskom primorju. Na moru dolazi publika sa svih strana, znači nije namenski, ne dolaze kod tebe, nego dolaze da se provedu, ali ipak ti ljudi koji su došli možda ne zbog Tropika, su znali te neke naše nove pesme. Pitali smo frontmena grupe i da li su tokom leta, pored čestih nastupa, imali vremena i za morske čarolije. Sluči u par navrata je bilo neizdrživo, a morali smo da se malo hladimo, radili smo dosta, ali smo ponovo s druge strane nalazili vremena za sebe. Malo domijemo boju, jel? Vidi ga, je bio na moru, kako je beo, znaš, kao što si radio, čoveče. U srcu mom, čuvam te ja, na mome nebu ti si zvezda jedina. Za sve privatno-poslovne nedoumice, Sale se uvek za savjet obrati svojim damama, ženi Jovani i ćerkici Heleni. Slušam ih, dobar sam, tata i suprug. Znači mi, apsolutno puno mi znači, porodica je početak i centar svega. Tako da, kako je tamo, tako i napolju. Ma gde si dobri moj, da li za mene čaršija pita, duša mi još kraj miljanske skita, znaš da je srcu mom Sarajevo drugi dom. Kako bi bio u odličnoj fizičkoj formi za sve dalje poslovne poduhvate, Sale je tokom leta smršao više od 10 kilograma. Ja i slučajno sam krenuo neku dijetu i smršao 10 kila. Pogreši čovjek. Ne, samo sam hteo malo da da olakšam, znaš, došlo je leto i onda je mnogo vruće da se ne bi puno znojio, da mi ne bi bilo mnogo toplo. Sad mogu da uđem u farmerice koje sam mislio da nikad neću moći. Ostajem na svojih 65, ponosni vlasnik 65 kilograma. Mislim da je to potpuno okej. Okay. I dalje možete da uživate u aktualnom albumu popularnih momaka. Verujemo da ste uživali u današnjim prilozima te da smo vas na pravi način informisali o kretanju zvezda. Budite sa nama i narednih dana. Grandiozni pozdrav!